Poštovani gledalci, dobrodošli u novogodišnji kviz Svako za sebe, svi protiv svih. Na pitanja će odgovarati onaj takmičar koji se prvi prijavi, pošto pitanje bude pročitano. Gospodo, jesu li vam jasna pravila? Naravno, da. Dakle, možemo da počnemo. Prvo večerašnje pitanje je... Gospodine Dinkiću, možda me niste razumeli, mogućnost da se prijavite dobijate tek pošto pitanje bude pročitano. A on se prijavio pre nego što je bilo pročitano, iako je trebalo tek kada bude pročitano. Nađe li jasno, možemo da se prijavimo tek pošto pitanje bude pročitano. Dakle, krećemo iz početka. Naše prvo pitanje za večeras je... opet izgleda da... Nađo, pa šta je s tobom? Pa čovek je rekao da moramo prvo da saslušamo pitanje, pa tek onda se prijavimo. Da, on je rekao da takmičari mogu da se prijave, tek pošto pitanje bude pročitano, vi ste se prijavili pre nego što je bilo pročitano, iako je... Dakle, pošto smo se upoznali sa propozicijama, možemo preći na pitanje. Naše prvo pitanje za večeras je... Mlađo, pa ti zaista nisi normalan. Pa jesmo li ti 100 puta objasnili da je prijava tek posle... Da, svi smo mu rekli da takmičari mogu da se prijave tek pošto pitanje bude pročitano. Dobro, razumeli smo. Pa prijavio se pre nego što je bilo pročitano. Dobro, u redu je, shvatamo. Hajde da bi još jednom, ovaj put će bude u redu. Dakle, pošto smo se upoznali sa propozicijama, možemo preći na pitanje. Naše prvo pitanje za večeras je... Pa dakle, stvarno nisi normalan. Stvarno si za posmatranje. Pa koliko puta treba ti kažem? Koliko puta? Milion puta? Dok ne omutavim. Da, vi ste rekli da takmičari mogu da se prijave... Prestanite. Hoćete li nikada prestati? Jer možete tako doživotno da pričate. Ali on se prijavio pre nego što je bilo pročitano. Iako je trebalo tek da bude pročitano.